Ako pogledamo u crkveni kalendar, vidjet ćemo da se 4 puta godišnje posebno sećamo pokojnika na zimske, duhovske, miholjske i mitrovske zadušnice. Naravno, svaka subota je dan koji je posvećen preminulima. 4 puta i to je jedno od pitanja među našim parohijanima, našim sugrađanima, koliko se puta godišnje znači, obeležavaju zadušnice. Tako da evo, jasno i glasno kažemo ovog puta 4. A ovde na jugu naš narod izlazi na 3. Ne izlazi, na sve zadušnice izlazi, osim na ove miholjske zadušnice u oktobru. Zbog čega je to? Ovde ne samo u slučaju zadušnica, nego i u mnogim drugim slučajevima vi ćete videti da se sve radi na taj neki neparni broj. O tome se veoma, veoma vodi računa, da to sve bude na taj neparni broj, pa eto kad već pominjemo taj neparni broj, takav je slučaj i sa krštenjem. Recimo ako dete ne krste u prvoj godini, kada ono puni godinu dana, onda ga u drugoj sigurno neće krstiti, neće ni čuti da ga krste, pa će čekati treću, ako ga ne krste u trećoj, čekat će petu i tako sve na neparni. To je samo jedan od slučajeva, imate... Ali to nema veze sa učenjima crkve, je li tako? Apsolutno, apsolutno nema nikakve veze sa učenjem crkve i to se direktno kosi. Ali eto, ovo je iz jednog prethodnog perioda ostalo i to se i dan danas nasledilo i to, nažalost, i dan danas tako traje. I drugi su običaji vezani za ovaj dan, te se na groblje iznosi mnoštvo hrane i pića. Mi svake zadušnice služimo liturgiju na šapranačkom groblju. Tako je sada kažem, dok hram Vaskrsenja Hristovog na Novom, na Bunuševačkom groblju ne bude gotov, pa će se i tamo služiti naravno na zadušnice. Prvo i osnovno je da mi liturgijski obeležimo taj dan, da započnemo svetom liturgijom, da na svetoj liturgiji se setimo naših pokojnih, da ih pomenemo, da damo njihova imena, da sveštenik pročita na jekteniji za upokojene i da onda posle toga nastavimo to molitveno raspoloženje i sećanje na naše pretke, da onda izađemo i na njihov grob. Naravno, tu sada ono što je prvo i osnovno za pokojnike jeste žito da se prinese, i naravno svećica, vino. Što se hrane tiče, tu ne treba iznositi, treba poneti nešto sasvim malo da bi se to ispoštovali i oni koji dođu da obiđu naše pretke. Dakle, svako preterivanje nije dobro, a ako i ostane nešto hrane, trebalo bi je podeliti onima koji nemaju, jer tako pomažemo i njima, ali i činimo dobro delo za pokoj duše predaka. Na groblje se izlazi u subotu, kada su uvek i zadušnice, a kod nekih je ostao takođe narodni običaj da izlaze u petak, što je posledica dugog ropstva po Turcima, kada su ljudi morali da se sakrivaju i izlaze na grobove, te su to činili dan pre zadušnica. Mada, kako kažu sveštenici, u petak popodne i nije pogrešno izaći na groblje, jer je to već navečerje subote.